A šta si ti moj Luka planirao? A šta sam planirao? Gdje ti imaju malo pa da se niže razumiješ? Na tabli piše frizerski salon Senta. Lipo, kulturno, službeno. Ali za sav normalan svit ovo je brico. Tata mata za sve muške glave desne bande. Ovo je glavom i bradom brico osobno, a moj ćaća. Ovako, ovo su ti moji instrumenti za moj posao. Ovo je veliki češaj, glavni češaj, imamo mali češaj za brkove, brade, za fine poslove, imamo nožice za šišanje, imamo nožice efilirke. To su ti za one bukoče, oni što dođu vaki. Sinko moj, a ovo ti je ikona ove brijač, ovo su ti britva, pjena i četka. Kažu ko se obrice brije da je taj pravo muško. Četku za čišćenje mušterija da ih dlake ne duše, prskalicu s vodom. Imamo mašinu, veliku i glavnu za šišanje. Ova ti radi glavni dio poslije. I imamo malu finišerku ili fazonerku. Hvala se Marija. Renomirani objekat Senta, frizerski salon, vlasnik Senta, jesi li taj? Taj sam, izvolite. Dobro, Luka moj, šta si ti odredio, šta ćemo? A daj ti meni dupli prelikovac ljudima ovdje šta će. Šta ja znam šta ćemo učiniti, nešto nam mi mora rekla da sam za bukoć, ja nisam nešto od frizura učini kako znam. Ovo ćemo podastrit ćemo malo za likara. To. A jesi moj Luka, dobro si zarez. Jesi vidio? Može sad. Jeste koji izvode. Kako će ti gledale pripaziti? Ajde miruj, šta ti je nego... Miruj, ko da ja tebe čupam. Čuja sam da je na tvoja opet zbabna list na to. Čuješ. Nije za svačije uši, očito se pročuo. Primiri malo moj Luka. Šta ću ja? Peto. Pa neka. Nek su svi muški i meni poslije. Evo moj Luka, učustija sam te lik. Još tu malo pazite, da mi miriš još kikunja. Ovo ti je masliđan napravila. Masliđan za uku. Šta mi miriš? Ko duša ti vjerujem što bila. Evo moj Luka, dobro? Lipo si me učustio. Kakva je glava, dobro. Dobro si. Aj, koja je Marija? Izvoli moj Luka. Veliko moj isto misli, šta sam kriv? Da si kriv, 10 eura ako tebi. Meni ko me nema tebi 20 i za drugi put. Bog ti da, meni i pozdrav. I s tobom Bog da zajedno. Ajde, moj sinova. Ajde s Bogom. Ajde s Bogom da ne ideš Vidimo se, čujemo se, pozdrav doma. Hoću, hvala i ti svoj. Pozdrav majke, zali cvić, ajde Bogom. Ajde Bog. Glava više kuća. Po cijeli dan ja slušam di se ačlo, di se bančlo, čija je žena vaša, čija je nakak. A ja ko doktor ovdje primi, prihvati i otpremi. A ko bi Bože narod ugodio? Svi izbornici, svi treneri, svi sve znaju. A moj kaj hoćeš nekad biti prvi? Lijepo me nešto prokini pod ruku. Sreću ti ovo, jedan dan popali. Ja sritan i zadovoljan s ovim šta radim. Ćaća.